ljudi, danas opet igramo Resident Evil, sam da opet složim. Zapravo ćemo staviti, sad ćemo, mogu sam ovo jaje prodat, ne da opusticu tu je. Zapravo. Ali ko može još spominjati vojsku? Evo, šta nije ovako? A ne, zapravo. Nećemo kupovati, jer ja mogu ovakivati. Meni nije, iskreno nije problem. Znači to su ti mostovi. Znači prelazim brzinski. Da! Bazi uštedio metra. Ništa, evo malo i od mene. Oprosta mi stvarno što ono nije bilo full screen. Evo, ispravio sam to. I moram reći da mi je puno bolje, uopšte mi ne legao, mislio sam da ću užasno ovako. Lako. Oh, imam sve malo metaka. Sad ću događat. A, tu sam. Bož, kak mi to možeš napraviti? Stvarno znam sađu. Ovo sam napravio samo zato idem si još tu. Idemo još probat zeznut na stanju boju. Eto. Ovo nisam stvarno očekivao. I to je to. Veš sam mostove. A uživam stvarno u snimanju.
Kak? Nemoj mi ubaciti. Daj to vidim. Sad ćemo na jednu moju furu vidjeti. ¡Agárralo! Joj. To je to. Pa i nisam volio stvari. To. Sad mi je žao što nisam prve epizode snimio. Ja idem se po ovu masku. Svašta ću. To smo napravili zato da... Ajno, idiota. A da sam bio dalje, je opno bi isto. ¡Agárralo! E sad se ideš dole. Zato što se fuj smrdiš. Od njega nisam niš dobio. Jednu flešku. I 1000. 9 minuta snimam. Ma ne, tak bude jo. Jo, sad ćemo biti Salvadora i dobit ćemo 10k za njega, to mi se sviđa jako. Da baš aks, brate. Tu mojemo ovo i sad ćemo dobiti više zato što smo ovo zatvorili i već bi pao u kanalizaciju i bi smrdio bi, dobio bi manje para za njega, maza ruke i onda bi konj smrdio, onda bi ga htio ubiti i onda mi se ne da više pričati. Evo, če kako ovo ide? Eto, dva poteza. Šta ovo čitat treba? Čitat ću. Evo visi chef note. Vi spauzirajte. Ako baš hoćete čitat. Go. Da, to je Big Cheese. Nuestro jefe se cuidará de la rata.
Si la plaga es mucho mejor. Sad će mi se vrati šapić. Pa visok je on. Kak je lik ružan? To je taj virus kao počinjenica. Kao on gleda, jel imam taj virus u sebi. You carry the same blood as us, it seems. Nevertheless, you're an outsider. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences. A neš kao da imamo istu krv. Meni. What? Same blood. Da, same blood. I to je to. Hvala na gledanju, do viđenja. Subscribe, like, koment ako vam se sviđa, naravno.